Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba Švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovdje? A vidi kakva velika Buba Švaba puzi po mom krevetu. Znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi namještaj. Imat ću ovakvu sobu. A vidi Sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. To su moje police. Dobar dan, uđite. Kako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman. I igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaj da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao, čao. A vi ste najbolji majstori. Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smiješ ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti idi odavde. Uzet ću sintepon i zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup. Upravu si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. To Sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. Evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti njeni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti.
Hej, ne diraj to. Ne može, pusti to. Ostavi ga, dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum, sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nije se utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspjela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna, stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlava ću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas. Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Okačit ću je ovdje. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao društvo, imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posjetu, zabavit ćemo se. O, stigli su, dolazim. Pogledajte kako je lepo ovdje. Hajde da zapalimo selfie. A ovdje mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar.
Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kavez. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Ja sanjam o prelepoj roze kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. I što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze. Izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno. Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta. A krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super. A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno, tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. Zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to je to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte! Kako boli! Udario sam prst! Jadan ja! Šta da radim? Kako je smotan! Dakle, šta ja da napravim? O, znam! Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. O, kači ću ovdje ovu krovnu, baš je slatka. O, a što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? O, smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat.
Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. Sad sam se setila da kuća mojih snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovde i napraviti stazu u obliku duge. Neverovatno, moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna i ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. Ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. Gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? Znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. To je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. Da, ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično. Čekaj da šta da stavim na pod. Tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka jastuka. Tako je. Da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Par lobanja isto neće smetati. Da. Ovdje će biti fotelja. Kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. Da! To će sigurno probuditi Jess. Šta se to čuje? Kakva užasna muzika! Previše glasno! Sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany je odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenut će mi krv iz ušiju!
Daj mi to. Hoćeš da sviraš? Drži ukulele. Ona bar prijatnije zvuči. Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor. Treba razmisliti. Tačno. Za početak ću ofarbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. Da, odlično mi ide. Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Ej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. Kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. Zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. To je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. Imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Ej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva. Nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako je mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. Cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoje posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. Ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice. Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gde da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gde ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna?
Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. A Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. O, da, divna si. Kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Šalim se, a ni nešto ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta ćemo kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. O, da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super! A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zako dlazi, smetaš mi? Vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moje lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roza Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blastere ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. O, da. A moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. A prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobrat. Lepota. Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto. Moja kuća je bolja. Ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu. O, to je moj kurir stigao.
Odmah ću otvoriti. O, ćao. Evo vaš novac. A ovo je za mene, jel da? Odlično, hvala. Sad ću vidjeti šta mi je donao. Wow, kakve ogromne daske. O, i teške su. Polako. A šta još ima? Jao, kako je čudna. Našla sam nešto. Ovo također liči na deo kreveta. I bušilica. Sad ću izaći iz kutije. I krenuti da pravim krevet. Super! Imat ću najlepši krevet. A nije me uzalud tata učio da koristim alate. Ovo sam završila. Sada mogu staviti dušek. Još malo i gotovo. Ne može biti da ova seljanka imala bolju sobu od mene. Sad ću i ja naručiti sebi sobu iz snova. O, a evo mojih kurira i radnika. Dobar dan, evo vaš novac, tamo je moja soba. Dobro je, sredite. Vidiš, Mari, moja soba se sastavlja za par sekundi. Samo budite pažljivi sa mojim igračkama, obožavam ih. Eto, završili smo. Sviđa mi se kako ste odradili, ali ovdje sigurno nedostaje mojih slika. Da, tako je bolje. Hvala vam puno. Doviđenja. Oho! A ja ću napraviti nešto bolje. U moje sobi je nekako prazno. Tačno! Ima super ideju. Treba mi ove šarene zavese. I ovaj cool stolnjak me privlači. Super! Sad ću napraviti lepe zavese za moju sobu. Odlično! A moram nekako ukrasiti zidove. Uzet ću karton i makaze. Eto, dobila sam slatki kalup u obliku cveta. Uz njegovu pomoć mogu napraviti lepe šare po celoj sobi. Samo mi treba boja i četkica. Sad ću vam pokazati kako se to radi. A nije tako teško. O, pogledajte, odlično mi ide. Joj, preslatko. A baš mi se sviđa. Šta? Pa dobro, cvjetići. Imam još jednu super ideju. Od ovih štapića od sladoleda može se napraviti super polica za razne cool stvari. Odlično! Okačit ću je ovdje i staviti cvet, a ovdje će živjeti patkica. Super! Šta još ima ovdje? O, čarapa! Pa, mislim da je sveža. Dakle, moram da umotam čarape zajedno, ovako. Ne, tog nije dovoljno. Treba mi više čarapa. O da, tako je mnogo bolje. Pogledajte kakav cool tepih sam napravila. Nečega definitivno nedostaje. Znam, imam još stolnjak. Napravit ću od njega viseću mrežu. O, divno. Super! Tako je mnogo bolje. Ej, ćao, Ema. Šta? Pa ona mene kopira. Zdravo, zdravo. Devojke, dođite kod mene u posjetu. O, evo ih. Idem da otvorim. Ćao, Rachel. Ćao, Jessica. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Da, znam da je prelepa. Hajde da zatvorimo zavese. Da nas moja siromašna cimerka ne gleda. Što? Zašto? Pa dobro, naći ću jačime da se zauzme bez vas. O, ovaj znak deluje korisno. Sad ću ga uzeti. Flašica kole, super. A šta je u smeću? Wow, još flaša, super. Dakle, moram staviti flaše kole ovako, a na njih saobraćajni znak.
Odlično, to će biti moj sto. A gdje je moj meda? O, evo ga. Zdravo, prijatelju. Imam par slatkiša za tebe. Hajde da napravimo našu žurku. Šta? Zašto je ta seljanka još uvek srećna? Devojke, sad ćemo pustiti karaoke. Najglasnije. Što? Zašto tako glasno? O, znam šta da radim. Halo, moja cimerka je napravila preglasnu žurku ovdje. Odlično, dobro večer. Pođite za mnom. Evo ih. Sad ćemo sve rešiti. Devojke, šta radite ovdje? Ne smete slušati muziku tako kasno. To je prekršaj. Sad ću sve rešiti, ne brinite. O, ovo je već druga priča. Dajte mi to. Izvinite, ne mogu vam pomoći. Što? Kako to? Dobro, rešit ću ja sve sama. O, ideja. Imam balon. Sad ću ga naduvati i zakačiti za plafon. Moram privući Eminu ekipu kod mene, onda će biti malo tiše. Od ovoga ću napraviti disko kuglu. Imat ću najbolju žurku. Ostalo je sve to zalepiti na balon. Odlično mi ide. O, da. A sa glasnom muzikom će se telefon i zvučnik izboriti. Hajde da se zabavljamo, Medo. Juhu! Šta se tamo dešava? Još jedna žurka? Ema, izvini, ali idemo kod tvoje komšinice. Zdravo, Mari. Došli smo kod tebe. Ostavile su mene i otišle kod neke seljanke. Kakav prelep manikir imam. Šta je ovo? A miš? A, majko mila. Mari, spasi me. Tamo je miš, otere ga. Šta, miš? O, ćao, kako si sladak. Ostavit ću te sebi. Baš mi je trebao kućni ljubimac da mi ne bude tako dosadno. Čak znam kako da ti napravim super kućicu od kartona. Sad ću iseći potrebne detalje. I dobit ću super kućicu. A mislim da ti trebaju još zavese na prozorima. I tablica sa imenom. Ti ćeš biti Miki. Ajde u kućicu, mali. Sad si moj najbolji prijatelj. O, preslatko. I meni treba kućni ljubimac. Halo? Da, čekam vas. O, evo mog novog prijatelja. Nema nikog? Čudno. O, pogledajte ovu slatku kraljicu svih kuca. Ti ćeš biti Phoebe. Sad sam tvoj nova vlasnica. Odlično. Sad ću te očešljati da budeš lepa kao ja. I treba će ti još nekoliko ukrasa. Wow, izgledaš na $1.000.000. A evo i tvoje hrane. Jedi, mala moja. O, da li se Mikiju svidjela Phoebe? Mislim da je ovo 100% ljubav. Ne smemo im zabraniti da budu zajedno. Hej, stani, Phoebe. Ti nećeš ići kod tog glodara. Stani! Hej, Miki, stani! Mom Mikiju se zaista svidjela tvoja Phoebe? Ovo je zabavno. Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. O, hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Maj, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gde ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućicu lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe
može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super! O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno! Treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. O, a što ovdje radi pas, majko? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse. Ja to tako neću ostaviti. Gubi se za moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprlja u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. Ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta! Mi idemo unutra? Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica. A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko ona ima haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako.
Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao to slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam hteo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, majki, Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Ćao svima, imam nagradu za vas. To je novi super moćan auto. Baš je lep, jel da? Da, od uvek sam sanjala o tome. Samo ne roze. Koga najbolje nacrta, dobit će ga. Dakle, treba se potruditi i nacrtati mnogo lep auto. Aha, počinjem. Konturu sam već nacrtala. A sad ću ga obojiti da bi bilo još lepše. Wow, odlično vide. Imam talenat, znala sam to. Svaka mi čast. Ja mrzim roze boju, ali nacrtat ću auto. Ako ga osvojim, ofarbat ću ga u crnu boju. Da, to će biti baš dobro. Odlično, rešeno. Tako ću i da uradim. A znate šta? Roza auto sigurno neću praviti. A bolje da nacrtam auto iz svojih snova. Tako je. A neću nigde da žurim. Još malo. A sad ću dodati belu boju. Wow, bravo, Wednesday. Hvala. A devojke, vreme isteklo. Wednesday, ti si prva. Šta? Nacrtala si crni auto? Ali mora biti roze, zar ne vidiš? Šta? Nije vam se dopao moj rad? To nije fair. Enid, a šta je kod tebe? Eto, pogledajte kako vam se čini. Bravo, bravo, to je odličan auto, svaka čast. Ne brini, Wednesday, a ja idem po nagradu. Wow, baš je dobar. Jo, samo što mi ne staje noge. Polako. U pomoć. O, znam. Sešću ovako, da, i bit će super. Dakle, krećem. Gledajte, to je portal u svet slatkiša. O, kako neobično. Wow, šta je to tamo? Wow, šta je to sa mnom? Dakle, devojke, možete početi da ga crtate. Hajde, krenite. Okej, napravit ću plave cvetiće i roza vrata. Da, to će biti baš super. A
krov će biti šareni kao duga. Ostaje samo obojiti palačinku i nacrtati bombonu u sredini. To je preslatko, zar ne? Baš mi se sviđa moja palačinka. Wednesday, a šta si ti smislila? Ja više volim da crtam 3D olovkom nego testom za palačinke. Jao, ali ovog puta nešto nije lepo ispalo. Krenut ću iz početka. Ej, pazi malo! Jao, moja kosa! Mislim da će ovog puta ispasti lepše. Polako. Tako je. Devojke, stop! Vreme isteklo. Pokažite crteže. Wednesday? Ne. To nije dobro, iskreno. Užasno. Enid? Trenutak! Polako! I eto, pogledajte! Wow, super! Ti dobiješ nagradu, čestitam! Da, zagrljaj! Jao, izvini, Wednesday, zaboravila sam da ne voliš da se grliš. Dakle, čao svima, idem ja! Wow, to je tako super! Ogromne lizalice, čokoladne jaje i to sve za mene. Wow, tu je čak i žvaka, ne mogu da verujem. Wow, a krov je napravljen od šećerne vune, ne mogu da verujem. A ručica je napravljena od krofne, neverovatno. Oduševljena sam. O, ovog žele medu ću također rado probati. Šta? Čak i saksija je jestiva? Napravljena od čokolade, zamislite? Pitam se kakvo je punjenje. Wow! Unutra su slatke konfete, obožavam ih. O Bože, to je pravi raj. Ne mogu da se zaustavim. Sve tako lepo i ukusno. O da! Baš mi se sviđa sve ovde. Jao, znate šta? Nemam više snage da jedem. Puna sam. Ali presrećna sam. Devojke, predstavljam vam lutku barbiku. Jel vam se sviđa? Prelepa je. Dakle, počnite. Wow, tako je lepa, moram je osvojiti. Ajde, krenite. Let's go! Požurite. Dobro. Počet ću od roze boje. Celu barbiku sigurno neću stići da nacrtam, tako da ću nacrtati samo glavu. Da, tako je. Odlično. Super je ispalo. Wednesday, a zašto ti ništa ne radiš? Ja ne volim barbike. Bolje da su nam poklonili zma ili zombi. A to je dobra ideja. Sad ću napraviti takav crtež da će svi biti šokirani. To će biti roze kovčeg. Sa zombijem. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako to dobro izgleda. Ja sam oduševljena. Ostalo dodati još nekoliko detalja. Odlično. Stavit ću naočare. I to je to. Završila sam. Ma šta kažeš? O, devojke, vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtali. Enid? O, nije loše, prepoznaje barbiku. A, Wednesday, šta je to? Šta će nam zombi? Dakle, pobedile Enid. Da, super, i opet ja. Hajde, odlazi odavde. Baš mi je drago, hvala puno. Ćao, Barbiko. Ćao, Enid. Wow, šta? Ona priča? Nevjerovatno. Šta? Kako priča? Hoću i ja takvu lutku. Sad ćemo Barbika i ja biti najbolje drugarice. O, da. Čajanka sa Barbikom. Samo što tu nema čaja. Da, zamisli, a posle je rekao da me voli. Ovaj bazen je baš super. Devojke, pažnja.
Kako vam se sviđa ovaj leteći tanjir? Baš je dobar. Pravila znate, krenite. Važi. Wednesday, sigurno me nećeš pobediti? To ćemo još vidjeti. Leteći tanjir je baš moćan. Spremna sam da se borim za njega. Od uvek sam htjela da odem u svemir. Dakle, već sam krenula da radim. Nacrtala sam vanzemaljca. Odlično. Ostalo je dodati nekoliko detalja i to je to. Što? Wow! Treba se dobro potruditi da bih uradila bolje nego Wednesday. Dakle, počet ću od crvene boje. Za sad mi dobro ide. Zatim plava, žuta boja i ostalo sve obojiti. To nije remetalo, ali može da prođe. Deco, vreme je isteklo. Enid, pokaži. Eto, gledajte. Haha, to je baš smešan leteći tanjir. Wednesday, šta je kod tebe? Wow, bravo. Kad se trudiš, dobro ti ide. Dođi ovamo, daću ti nagradu. Da, konačno. Ćao, Enid. Da vidimo. Znam da upravljam helikopterom. Mislim da je leteći tanjir skoro ista stvar. Ćao svima. Krećem. Oho, gde sam to ja? Ova planeta liči na Mars. Od uvek sam htjela da živim tu. Wow, tu je baš lepo. Evo vanzemaljaca. Znala sam da postojite. Ćao, drugari. Hoćete da plešete? Onda ponavljajte za mnom. Ćao, vaš novi zadatak je Robopas. Pogledajte šta može. Preslatko. Wow, to je baš ono što mi treba. Jao, za malo da zaboravim na vreme. Napred, devojke, krenite. Dobro, hajde da počnemo. U ovom crtežu je bitno napraviti ravnu konturu. Da, tako je. Ostalo je sve obojiti i dodati detalje. Wow, odlično mi ide. Super, Wednesday vidi. Nije loša, ali mislim da će 3D olovka to bolje ispuniti. I ja ću imati 3D robota. Prvo ću nacrtati šape. Tako je. Odlično. Zatim telo. I njušku. O da, nevjerovatno. Ostalo je sve spojiti i napraviti repić. Jeste završili? Wednesday, pokaži. Wow, to je prelepo. Svaka čast. Enida, šta je kod tebe? Pokaži svoju palačinku. Eto, gledajte. Jao, kako slatko. Rešeno, obe ste pobedili. Evo vaše nagrade. Samo pazite, molim vas. Da, Wednesday, a možeš i ti da se poigraš? Super, a sad daj meni. Ne, nisam završila. Daj mi. O ne! Ojoj, kako šteta? Robot se slomio. Ne brini, popravit ću ga. Ili ne. Devojke, kako vam se sviđa ova haljina? Pravila znate. Neko od vas će osvojiti. Usput, ova haljina može da menja boje. Wow, sad mi se više sviđa. Vreme je krenulo. Hajde, požurite. Dakle, da bih pobedila, moram da uključim svoju kreativnost. Tačno! Imam haljinu na lutki. Samo ću da je precrtam. Aha, skidam polako. Super!
O, to mi treba. Tako je. A sada treba zaokružiti ovu haljinu i onda će dobiti veoma lepu palačinku. Da, svaka mi čast. A gde je Barbika? Wednesday? Šta to radiš? Ali to je moja lutka. Vrati mi. Treba mi, vrati mi. Pocepala si moju haljinu. Izvini, molim te, nisam htjela. A šta to miriše? O ne, požar! Moja palačinka gori. A, požar! Treba hitno pritisnuti dugme. Evo ga. U pomoć! Šta se dešava? Odakle ovdje voda? Užas! Svi smo mokri. O ne! Zaustavljamo izazov. Požar, to je opasno. Eto, sad moramo čekati drugi izazov.